Ćao, čao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. I danas sam spremio jedan mali kviz. Šalim se, nije mali, bit će zajeban, ja mislim, zato što treba od NBA igrača da pronalazimo slične celebrityje ili kako već, to jest da vidimo koji NBA igrač liči na neku određenu ličnost. I to treba da pogađamo, tako da aj vidjet ćemo da li ćemo uspjeti da pronađemo te sličnosti i da vidimo na koga to liče ti neki određeni NBA igrači. Ljudi, ja mislim da je vrijeme da krenemo, šta vi mislite, a? Može. Kent Bazemore. Na koga vam liči Kent Bazemore? U pitanju su, ja mislim, reperi. Jebote. Liči, ima oči ko Chance the Rapper. Ali je zajebano zato što Chance non stop nosi te njegove žvalave kačkete i on je toliko smešan, ljudi, kada nema kačke da to nema dalje. Ali ajde da vidimo. Dobro, ajde. Opa, idemo! Sam rekao, vidite da je Buljev isto ko i on. Liči mi na one crne, ribice. Što imaju onako ovdje izbuljene oči, kao da im je neko helijum duvao. Jeste, pa pogledajte, vidite da liči. A gledajte Chance-a, znači ja ne znam da ste vi vidjeli. Uff, rodni staki, ljudi. Brate moj. Rodni staki, na koga ovaj liči? Malo liči na DMX-a, a? 50-a! Na 50 centa liči rodni staki, pa jebote liči malo. Liči stvarno. Steven Adams, brate. Ne znam. Ne znam na koga ovaj konj. Na koga vam ova kljusima liči? Jason Momoa. E mi verujete da, evo, e mi verujete da ja ne znam ko je ovaj lik. Znači ja nemam pojma koja je lik i sad znam da ćete mi svi jebati. Piip! Cenzura. Neću da psujem, ali sam već opsuo sve o svemu. Znam da ovi nešto iz Game of Thrones ili neki jebevetar nešto. Ali uglavnom ja ne znam. Zack Randolph. Zack Randolph mi liči na onog crnca, brate, što ima ono zatvoreno oko, ne znam kako se zove. Nije. Nije! Ne znam ni ovaj ko je, majke mi. Gačelo, kako ime, majko moja, ko van zemalje, zge kako je, ko pista za avione. Jevo. Klay Thompson, na koga ovaj liči? Ovaj liči na Dekoloa, majke mi. Ne znam. Ne znam stvarno koga liči. Big Dog, a do, a čekaj, šta se youtuberi važe? Kao celebrity. Belinelli. Jo, mora čak da mi pobegne u tri lepe. Belinelli, na koga vam liči? Jel? Znate da nemam pojma, nemam blagi. Jebote, jasno. Ladno liči na Silvestra Stallone. Gaj, jebote, gledaj Silvestra Stallone, ono, propo. Pogledajte uši kakvi ima ko ševa iz Noćne more Belinelli, gledajte ga. Samo što mu, čak su mu i usta nekako Belinelli tek nakrivljena, na koji Stallone? Corey Maggette. Corey Maggette. Na koga liči? Corey Maggette. A vidite ko je u uglu dole desno? Miličić. Na Exhibita. Pa ajde, može se reći, da. Može se reći da liči na Exhibita, to je inače stari reper. Stara lobalja. Shannon Brown, Chris Brown. Chris Brown, dalje je Chris Brown, dalje je Chris Brown, dalje je Chris Brown. Chris Brown! Još se prezivaju Brown. Gledajte.
To su braći, ovo su pogubljena. Shannon i Chris. Shane Chris. Kevin Durant. Kevin Durant. Kevin Durant. Kevin Durant. Kevin Durant. Offset možda. Iz Migusa. Jeste! Još jedna pogođena ličnost. Glavo, da, baš lično. Jebe, verujete da sam po bradi i tim očima samo rekao offset, inače ne bi ništa ni rekao. Ali kako sam, znači, treba da pusti frizuru možda i bude isti offset. Chris Humphries. Koga je lično, Kim Kardashian, nemam pojma na koga liči. Jo, na ovog Indijanca, kad ga vidim dobijem proliv. Ajde, idi dalje, ajde, ajde mi idi na živce. James Harden. Pa James Harden liči na onog, kako se zove, onaj sa onom frizurom. Onaj crnac, onaj što stuku po svim mogući filmom, fighter, boxer. Nije! Mrš! Moguće da ovoliko liče ljudi moji, pogledajte vi ovo. Ovo nema dalje. Peti Mills. Weekend! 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 Ovo da nije weekend. Znači, sad bi trasno ovako kameru, majke mi, gledajte, isti su. Kendrick Perkins. Pogledajte kako usta ima kučmar od hijene, majko moja. Viško napravi to. Tako usta ima, ali ne znam koga li, čekaj. Ne znam. Na tek najna jebote, ja sam šta i nema takvo usta ko ovaj. Gaj, pogledajte Perkinsovo usta, to ide u mne. Jerry Jack, jebote, liči mi na nekog jako. Meni je Jerry Jack od uvijek ličio na nekog, ali ne mogu sad setim na koga. Ne mogu da se setim na koga. Jeste na ne jo, znao sam, znači, teo sam da kažem, sad sam popizdeo. Teo sam, znači, što najgore, nisam mogao da se setim ne jo, a u glavi mi ona pesma Because of You. Baby Harris, Ludacris, isti Ludacris, inače ljudi i meni govore da ličim na Ludacris, kad stavim one, evo ga, to je to, kad stavim one dureg. Beli, jebote, šta mi je? Inače, srećan dan zaljubljenih, izvedite vašu voljenu osobu negde na neki ručak ili večericu, nešto. Skuhajte im nešto lijepo ili im kupite nešto. Čekaj, Josh Smith. Josh Smith, liči na Kenyona Martina ovde, nije, nemam pojma na koga liči. Na gejma jeste jebote, mogući isti gejm. Isti su. Izgubljena brat, samo što ovi ima malo oči više ovi u stranu. Tobias Harris, J. Cole, ovde neću stavim pauzu zato što govorim već što je lično. Oh my god! Ljudi, ja sam sad jako popizdeo. Ma J. Cole, bre! Ejte, ukucajte J. Cole, Tobias Harris. Znači, idite, ukucajte. J. Cole, Tobias Harris, sad sam popizdeo. Na koga ovaj kantar liči? Kantar. Freddie Mercury, ne znam ni ko je. Znam ko je, ali nikad ne bi rekao. Stalno liče, jebote. Gabrčići. Pogledajte vi ovo. Taj Enes, on nema čelu. Znači, njemu je kosa spojena sa obrvom. To je katastrofa. Pa i ovome skoro, ali kantaru, znači, i konta da mu je čelu kao prst, ali bukvalno kao prst. Nisam znao te neke određene likove, pogotovo onog iz da li Game of Thronesa ili odakle već, ne znam, ni ja, iz Walking Dead. Stvarno, ne znam, ne pratim te serije, jako slabo inače gledam serije, samo da znate. Ljudi, ja se nadam da ste uživali u ovom kvizu. Nije bio lak, kao što ste vidjeli, ali bio interesantan. Tako da, ako vam se sviđa ovo, obavezno like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekom drugom videu.